vratili smo se i ispratili smo naše goste. Divne goste. Zaista, divne goste. Ispričali smo se malo o nekim drugim temama. Sada je vrijeme za ono što vi, naši dragi gledoci, najviše volite. Naša koleginica je tu sa nama i mi ćemo pričati o najaktuelnim temama. Hvala Bogu, naslova imamo. I vrijeme je da stavite vašu kafu. Mi smo našu stavile i to je naša koleginica. Ona je li prvi put kod nas? Nije. E pa prvi put se ona i ja srećemo. Ali ona je bila tu kod nas, tako da izvoli koleginice. Ja ću najaviti moju dragu koleginicu Olgu Tomić iz Srbija danas i da pozdravim sve divne ljude koji rade u Srbija danas, sve koje moje kolege koje nama uvek izlaze u susret, naravno i sve ostale. Znate da ste ovde uvek dobrodošli, da jedva čekam da vas vidim i da se družimo. A sada ću poželjeti Olgi dobrodošlicu, hvala ti. E, slobodan dan. Ja to stalno ističem da mene kolege ispoštuju kada je slobodan dan i moram da ti se zahvalim. Nema na čemu, Lana. Meni je stvarno uvijek prijatno kada dođem ovdje kod vas i eto, drago mi je što sam i danas ovdje sa vama i što kaže i Anđela, imat ćemo toliko toga da iskupiti. Da, i drago nam je da čujemo da si spremna, došla si kod nas, nas i neka nosi nas ispoštovala i za ovaj moment. Hvala, fino godišnja euforija, moramo da budemo. Vidjela si kako vlada u našoj kući ovdje, red kući? Jeste. Si ti doživjela tu euforiju ili sad kad si ušla i tebe zapljusila? Mogu ti reći da mi još nije toliko prodrmala ta praznična euforija, ali verujem da hoće svakog časa, pošto su svi onako već u fazonu gdje će da slave novu godinu, šta će se dešavati tokom praznika, ali dobro. Svakako da se ispod našeg gestradnog neba dešava svašta nešto, tako da možemo da započnemo. Možemo, ja ću pre prvog naslova pitati ono što si ti mene pitala sada, koleginicu. Mi ovdje imamo debatu šta raditi za novu godinu, da li ćeš ti provesti novu godinu radno? Ja ću raditi za novu godinu, tako da mislim da će većina nas provesti novu godinu. Ja više ne doživljavam kao nešto što kao ja kao trebam sad slavim. Ok, kao Božić, slave i to su neke druge stvari, ali kao nova godina je jedan sasvim običan dan za nas, meni se čini. Ali stvarno, svaki put bude tako. Ne, ja bih dodala jedan naporan radni dan. Svakako naporan, svakako previše svega mora pući, ali možda i nije toliko loše da zakoračimo ovu godinu radno. Pa možda. Jer onda ćemo raditi cijele godine, što svakako nije isključeno. Znaš kako kažu, treba na Božić raditi, da ono što radiš na Božić, to ćeš raditi cijele godine. Što zna, mene su u Crnoj Gori naučili da legnem kad je Božić. Tako da radi. Sve zavisi kako za koga šta mora. Moramo mi malo i da legnemo ponekad, da iskuliramo. Ali svakako jezici nam se ne odmaraju nikada, zato što su spremni da komentarišu sve što se dešava po ovim našim estradnim, elitnim, da ne kažem elitnim, nepovima. Hoćemo na prvi naslov. Možemo na prvi naslov. Kad smo kod praznika, kaže praznična groznica, pevačica Mija Borisavljević od svog doma napravila pravi svetlucavi raj. Njene ćerke oduševljene, a za supruga je odabrala poseban kutak. Pa da vidimo malo kako sve to izgleda. Manje od mjesec dana nas deli do nove godine, a praznična euforija tek počinje. Za mnogi je ovo najlepši i najemotivniji period, a u decembru svaki dom postane prava bajka. Evo, možemo vidjeti njene ćerke ovdje. Onako, zagolicala je mašta, ne možemo baš sve lepo da vidimo. Da, meni se sviđa ovi ukrasi. Baš se potrudila, vidi se. Kaže, svakom detalju je posebno vodila računa, a njene mezimice su uživale u magiji. Jelkice, irasi, grančice i lampice bile su u svakom kutku stana, a naslednice su sa uživanjem boravile u spavaćoj sobi. Evo imamo tu. Onako porodična idila prava, ajde tako da kažem. E, kad smo kod apropo ležanja, evo, i oni su u pidžami. Vidiš ti to? Kaže, još smo u pidžami. Kako drugačije. Poštujem, pozdravljam. Sada se definitivno komentarišu domovi poznatih. Da, to je uvek aktualno. Meni je drago kad ovako vidim da su svi na okupu, da su srećni, da se raduju praznicima i to je stvarno praznik za oči, što se kaže. A posebno što pevači novu godinu dočekuju ranije kada se krenu da snimaju televizijske programe i te novogodišnje kad krene. Verujem da njima znači da mogu da dođu malo svoje kuće, da odmore, da izdahnu, da predahnu. Znači, verujem da im je nove godine odbrojavanja, da samo žele da prespavaju ako već ne rade. Da, što je i normalno, s obzirom da su oni aktivni cele godine i da su njima zapravo udarni dani onda kada se većina odmara i želi da se provede.
Tako da su rijetki ti trenuci kada možda mogu stvarno svi zajedno negdje da se raduju i praznicima i da se okupe i da uživaju u tim trenucima. Eto, imali smo jednu lepu priču da vidimo. Možemo na sljedeći naslov. E, pa pazi sad naslov. Kaže ovako, majstor provokacije. Imali smo mama Džehvu pre neki dan u našoj emisiji, a evo je Teodora. Teodora Džehverović se slikala gola, pa samo rukom prekrila grudi. Muškarci će na ovo otkinuti. Da vidimo kako se to Teodora slikala. Usledile su burne reakcije zbog Teodorinog šok izdanja. Zbog ovakvog poteza izdanja gotovo da ni, jer ovo gotovo niko nije očekivao od pevačice. Mislim da smo navikli negdje da Teodora voli da zagolica maštu svojim fanovima, pratiocima. Šta kažeš, da li je previše sada zagolicala maštu? Pa, sve zavisi kako je za čiju. Za ovu mušku populaciju, ja verujem da... Da nije. Ne, za oči. Ali, s obzirom da su javne ličnosti, neretko nameti osuda zbog ovakvih fotografija. Mada mislim da kad god su se dešavali tako ti, da kažemo, skandali, afere sa nekim sadržajem koji možda prosto negdje nije prikladan uvek, ali... Opet Teodora zna da privuče pažnju na sebe, a s druge strane možda je ovo jedan marketing pred izbacivanje neke nove pesme, nikad se ne zna. Pa najavila je, boga mi, album da se kuva. Da, ja mislim da je to za sljedeću godinu, čini mi se, ali možda je sad neki single u pitanju. Možda, možda. Možemo svakako očekivati od nje, definitivno izaziva reakcije svakako, pa čak i bez svoje. I meni je zanimljivo što nam je mama Džehva otkrila da je ona u stvari ta koja kaže Teodora na početku karijere, daj malo toga, nemoj da si takva stegnuta. To mi je apsolutno bilo onako čudno da sam čula da je mama nju nagovarala. To da, ali onda kao sa druge strane zaista je maksimalno uložila u izgled, pa kao gdje će to da se krije onda ako se toliko lagala. Ima što da pokaže, ali Teodora je stvarno neko koji je počeo od nule i onako fino je izgradila svoju karijeru, svoje ime i... Vidjet ćemo, Teodora Džehverović je tupa, neće ona niđe što se kaže. Tek ćemo da vidimo šta će od nje nastajati, makar kad je muzika u pitanju. Idemo sljedeću ribu. Sljedeća dobra riba, broj 2. Rada studentkinja. Vraća se na fakultet. Pevačica donela odluku. Zašto sam učila i tupila mozak? Začutit ćete se koji je bio prosek. Posle recite da je kasno da se vraćate na fakultet. Nije nikad kasno. Nikad kasno. Kaže ovako, poznata pevačica Rada Manojlović vraća se na fakultet koji je napustila pre 16 godina kada je započela muzičku karijeru kroz takmičenje Zvezde Granda. Evo da vidimo prosek. U to vreme sam redovno učila od ponedeljka do petka, na trećoj godini sam bila. Meni je prosek bio 9,8,89. Tada sam upala u Zvezde Grande, da sam ostala to da završim, sigurno bih ga završila sa dobrim prosekom. Prisetila se Rada. Evo je jedna dobra poruka. A čekaj, koji fakultet, molim te? Evo sad ćemo da nađemo. Kaže, ona je ostala u super odnosima i sa dekanom i sa svim profesorima. Da je oni obožavaju. Samo da vidimo. Znači, od 2007. Zovu je na sve proslave fakulteta. Možda mi je gore negde. Kako nema, koji je fakultet, pa to me živo interesuje. Moram to da nađem, bukvalno to me živo. Ekonomije. Ekonomije. Na državnom fakultetu u Kragujevcu. Svaka čast, znači njoj je ostala malte ne godine onda jedna, jel, da finišira. Pa dobro, Rade nije sad kada ide 4 godine, pa ono, kako to, jedna godina je sasvim okej da se obnovi gradivo, da nam bude Rada. I kako sam očekivala će reći neka književnost, nešto, znaš, ono njeno, kako voli umotvorine svoje narodne poslovice. Srpski jezik i književnost, da. Razumiješ, to mi je bilo u glavi, nije mi ekonomija bila ni u malom mozgu. Ali evo kako komentarišemo o kolegini. Mene ovo iznenadilo, iskreno uopšte nisam znala da je Rada prekinula svoje studije, što je negde i razumljivo, s obzirom da je ona jako mlada ušla u celu tu priču i u Zvezde Granda. S druge strane, mogu, kažem to, i da razumem, s obzirom da njena pevačka karijera je iziskivala mnogo rada i truda i negde mislim da je jako teško prebaciti se sada i s toga da učiš i sada i ne znam pevaš, imaš nastupe, za sve to je potrebno vreme, ali podržavam Radinu odluku da se vrati na fakultet, tako da
Rado držimo ti palče. Da bude Rada diplomirani ekonomist koji definitivno može da koristi svoj glas, tako da drago nam je Rada. Uvijek nešto nas iznenadi nekako. Iz godine u godinu, nema što. I rekla je ovdje, vidimo u tekstu, da će kad tad privesti svoje studije kraju i da ne želi da ih stepenuje, da bi imala naziv da je završila višu školu. Ne, ona želi da završi fakultet i tome će se posvetiti, makar to bilo i tamo, ko zna, u 70. godini, što smo pričali da nikada nije kasno ako nešto stvarno želite. A mislim da je to pravi primjer zapravo, da možda i nekim mladim pevačicama kaže pa okej, i posao u redu, ali i obrazujte se mimo toga. Naravno, apsolutno. To što se bavi ovim poslom ne znači ako je upisala ekonomiju, verovatno je to interesovalo. A i da promeni nešto, što da ne. Aj, vidi, možda mi smo završavale, možda ćemo i neke doktorske, nikad se ne zna, je li, Anđela? Ja sam fakultetom završila diplomu, pozdravljamo se bukvalno. Ćao, hvala vam na pažnji, ali fakultet je jedan divan dio života i zaista te uči... Meni je najlepši period. Zaista te uči u odnosu na osnovnu i srednju koje te, gdje te maltretiraju ljudi. Bukvalno ovo te nekako pusti da budeš 100% ti, da razvijaš svoje mogućnosti i sposobnosti, što ne znači da ćete možda raditi u struci kod držite taj fakultet. Nama se samo prirodno desilo da je tako, ali dobro je svakako imati to iskustvo fakulteta. Generalno je ta diploma, posebno kad si žena, ipak mi živimo u muškom svijetu, ta diploma svakako da znači. Pa iskreno. Kao lična satisfakcija pre svega, a onda sve ostane. Ali postoje ti neki drugi fakulteti, neki životni fakulteti koji se prođu. Mislim da je ona jedan od najboljih primjera. Idemo, vidimo. Evo gdje živi Soraja. Stan od 8 miliona evra u najskupljoj pametnoj zgradi. Raskošnije nego na dvoru. Evo i šta kažu komšije. Ja ću reći samo da Soraja živi u Zagrebu i da je tamo boravila i tokom trudnoće. I da ima potpunu privatnost, pošto je ovo malo duži tekst, ja sam se informisala na vreme. I kažu komšije da ne boravi tamo toliko često, da nije osoba koja šeta po gradu i da je njen život kuća, ode, završi svoje obaveze, vraća se u svoj stan i da nije toliko, da ne provodi sve svoje vreme u Zagrebu. E sad, mi smo i ekipa Paparazzo Lovanju snimila upravo u Zagrebu gdje ona živi, a gdje su njene druge destinacije, to možemo samo da nagađamo. Ne možemo i da zamislimo, vjerovatno. Ona je neko vrijeme, čini mi se, bila na relaciji Moskva, Crna Gora, ako se nije. Ona je u jednom momentu bila i u Milanu, nešto, znači, svakako da je tuda svuda. Svuda ima. Da, što je super, ono, to samo govori o tome da zaista čovjek može svašta i možeš biti na 300 različitih destinacija u isto vrijeme. Čini mi se, ali eto, usput i nekako ona uspjeva, čini mi se, od kad se pojavila, uspjeva svoj privatni život koliko toliko da sakrije. Naročito u posljednjih godina gdje je vrlo na kašičicu, mislim da mediji generalno dobijaju to i da ona daje zapravo toliko koliko želi da pokaže. A činjenica je da se ona prilično onako izdigla u odnosu na, ne znam, posljednjih par godina kada su se njoj pisali onako diskutabilni naslovi i sve, tako da vidi se da sada uživa. Uživa, ne. Evo, ja mogu da vas obavestim, ako vas interesuje možda da budete komšija, prvi komšija Soraj, pa možda samo trebate da izdvojite 18.000 evra po kvadratu, skromno što bi se reklo, ali u pitanju je četvorosoban stan na dva sprata, izgrađen 2012. godine od 320 kvadrata sa tri spavaće sobe i kupatila, kao i terasom od 160 kvadrata sa fantastičnim pogledom na grad i sve pogodnosti koje se trenutno mogu naći na tržištu nekretnina, poput wellness soba, sauna, fitness sobe, ogromnog garderobera, zimskog vrta. I zimski vrt, ja nemam ni obično. Garaže sa tri parking mesta i tako dalje. Ne moramo se pitati za zdravlje, pošto sve je okej kod Soraje, očigledno, tako da pomogli ovamo, šalji pomoć, bukvalno, šalu na stranu, eto, drago nam je što je sebi svakako obezbedila jedan lijep život i što je i dijete odrasta i ona neđe živi sigurno život koji je tragala i željala. Da, očigledno da je ime čisto negdje promenilo i uticalo na to da se zapravo i povuče negdje iz medija. Odlično. Svakako pozdrav za Soraju. Eto, vidjeli smo, možemo i na sljedeći naslov.
Rekli smo i cene, ko želi da bude komšija. E! Puče još jedno prijateljstvo. Joj, Olga, šta ti kažeš da je puklo ovo prijateljstvo? Kaže, on je poslednji model Božje nakaze. Nakon što je Tijana iPhone oplela po Maji, pozvali smo Takija za Pink RS, dao sud o ovim rečima. Potkačio Janjuša i Aneli, a evo šta kaže na navode da će njegova ćerka rasturiti bračni par Evski. Ovdje možemo vidjeti da su Tijana iPhone i Maja Marinković bile drugarice, po samo sudeći više nisu. Da li će se pomiriti? Možda, možda ne, sve to zavisi. Ali nekako sada Maja ne želi da komentariše Tijanu. Što je čudno negdje, s obzirom da je Maja... Da je pozdravljala. Pozdravljala. Sjetimo se da je i Tijana slala njoj poklone. Poklone, uvek, da li je rođendan, da li je slava. Bilo koji datum koji je zapravo važan Maji i da se ona uvek i obradovala tom poklonu i pozdravljala Tijanu i tako dalje. A opet družile su se i kada bi Maja izašla iz realitija. Tako da mene negdje ovo iznenadilo prilično, a propratila sam i onaj deo kada je i Tijana gostovala u emisiji Pitam za druga. Tako da je i ona negdje štedela tu reči. Ipak do kraja mislim da ne znamo šta se tu dogodilo, ali navodno negdje razišli su im se putevi, prosto nemaju više iste interesovanja i poglede na svoje druženje, na svijet uopšte generalno. Tako da, a što se tiče Takija, mislim da je dobro negdje što on uvek šta god bilo stane na Majinu stranu. E, da li je dobro da uvek stane? To je dobro, pa, to je dobro pitanje. Pa, svoj mesi se ne jede, ja to kažem uvek, ali mislim da treba biti objektivan i prema bližnjima, slažem se. Ali kada pogledam da opet Maja jeste odrasla s njim i da... je negdje ceo život zapravo oslonjena samo na njega. Onda ne možemo tu negdje ni da mu zamerimo toliko, iako možda i jeste često prilično i subjektivan i da možda ne može da sagleda realnu situaciju jer i njegovo dete u pitanju. Jasno. A evo kako komentarišeš, Taki se osvrnuo i na ozvaničenje veze Janjuša i Aneli. Ma to je sprdnja, to je sve fake. Dojuče su jedno drugom govorili najstrašnije stvari. I Maja je pričao da je voli najviše na svetu. On je poslednji model Božije nakaz. Rekao je Taki za Pink RS. Dobro, ovo se stvarno očekivalo. Bilo je pitanje trenutka da će mi dvoje da ozvaniče, mada mislim da je bilo zvanično i pre ovoga. Samo što Janjuš ima taj moment da ne priznaje dok ono ne dogori, dok ne bude pribijen u zid. Kao njih dvoje, kao par, pa ne znam. Mislim da ona... Mislim, tvoje fata sve govori, Olga, ali dobro. Da se ona trudi da sada malo iskopira i Maju. S druge strane, on, setimo se, zadruzi 2, 3, 4, da se s Majom na krvi nož svađao, izgovarali su jedno drugom najgnusnije reči. Mislim da ona pas maslom ne bi mogla da pojede. Tako da me ni ovo ne iznenađuje. Očekivane situacije za nju i za njega, tako da... Ko zna šta će još da se izdešava do kraja reality, ali ispratit ćemo. Obično kažu posle nove godine da tek tad ide kao zapravo. Pa da, mislim da se tad svi najviše opuste. Opet, uglavnom i oko nove godine uđu neki stari igrači, jaki igrači. Onda se tu priča onako još dodatno zakomplikuje. Tako da možda da očekujemo Jasmina unutra, ne znam. Ništa ne isključeno, naravno, kad je Ruža sa televizije u pitanju i svakako ovaj projekat. Kreću svakako praznici od katoličkog Božića pa do nove godine, pa do pravoslavnog, pa do srpske nove godine. Zaista, bit će zabave, a čim njima daš zabavu, bit će i drame. Svakako imamo ovaj... šta... Jada naš prijatelj o kojom pričamo. Tebi ovo omiljen, ja mislim, lik. Ne, ja samo žalim što se njemu ovo dešava. Da, ali dobro. Svi žalimo. Ne, ali ja ne mogu, ja bi ga uzela i ovako bi ga protresla i bila iz fazona, brate moj, što ćeš, šta hoćeš, ali ajde da vidimo o kom se radi. Šok dokazi, Vanja uhvaćena u Novom Sadu u isto vrijeme kad i Mionin bivši uživali zajedno. E,
sada kreću spekulacije. U koji spektakl sada je? Da li su bivši partneri od Mione i Ša u stvari sada njima udarili kontru i da li su oni zajedno? Ili su samo bili u Novom Sadu? Ili su samo bili u Novom Sadu u isto vreme. U Novom Sadu. Da, ti si već stvorila u glavu film, jel? Ali previše slučajnosti. Previše, jel da? To je slučajnost, a ne bih rekla. Ne znam šta bi rekla, iskreno. Da vidimo mi šta se. Vanja se oglasila ovim povodom. Ona je demantovala ove navode, ali njene i Stanislavove objave na društvenim mrežama govore potpuno suprotno. Vanja je objavila fotku iz automobila i tagovala grad Novi Sad, gde se zaputila sa detetom. Evo, imamo prilike da vidimo. Okej, kuvaj ručak, spremaj kafu. I nama bi ovo prijelo i ručak i kafa. Nakon toga objavila je fotografiju sa drugaricom na trgu u Novom Sadu. Da vidimo dalje. A sa druge strane, Stanislav je objavio fotografiju iz automobila, te na njoj također tagovao grad Novi Sad u kome se trenutno nalazi. A čekaj, i što su ove objave rekle sad, molim te, pokušavam da napravim ikakvu poveznicu osim toga što su bili u istom gradu. Osim toga, pa to znači da ako su bili u Beogradu, onda su bili i u Beogradu zajedno. Da, kaže, ove njihove objave pokrenule su lavinu komentara, te se svi pitaju da li je ovo njihov slučajni susret ili je pak planiran, a na nama ostajemo, a da nama ostaje samo da nagađamo. I onda čovjek kaže da je reality program, samo reality program, pogledaj kako ljudi žive napolje, ono njihovu istinu na skroz drugačiji način, dok Ša i Mijuna ne znaju, šta misliš da Ša i Mijuna se znaju da su im partneri bili u istom gradu? Kako bi to lavina muka bila? Šta ti, Olga, misliš? Ja bih voljela da vidim facu od Ša u tom trenutku, iskreno, i njegovu reakciju. Ja mislim da bi ponovo bio tobogan priča, ali vidjet ćemo. Sigurno sam da mu neće biti svejedno jer bi on na to gledao kao na izdaju sa prethodnom suprugom, a znamo da je i tada bila priča Vladimir Tomović, Ivana i tako dalje, da je to jako teško podnaja. Mislim, teže od samo kao razvoda nego činjenicu da je njegova bivša žena, sad da kažem, čovekom koga on ne voli. Jednostavno, imali su dosta sukoba. A da li ti deluje da se on zaljubio i da ga možda ne bi više interesovala Vanja? Jao, pa on je toliko diskutabilan kad su ljubavni odnosi u pitanju. Odlično si to rekla. Ali stvarno, tako da koliko god nama delovalo da je on zaljubljen, srećan i to sve to se promeni u roku od narednih sat vremena kada on upada u oči i te neke svoje, da kažem, drame i rastrojstva emotivna. Opet i on nam predstavlja to uvek kao da je to neka vanserijska ljubav, da je svaku voleo kao što nikad nije ni jednu drugu prethodnu, mislim, što negde jeste malo čudno s obzirom da ipak on nije klinac i ne znam koji u pubertetu, pa da sada još nije neko ko je zreo, a on, ja mislim da ima koliko 45 godina, trebalo bi da čovjek zna šta želi od života i da li šta hoće i koga voli i šta želi, a on je tu nekako uvek na klackalici da ne znaš ti im prosto i na čemu si. Tako da vrlo onako jedno nezrelo ponašanje sa njegove strane i ja se nadam da će on da odraste u ovoj zadruzi, odnosno eliti 7, tako da ne znam. Vidjet ćemo šta će se dešavati dalje. Možda za početak jedno ozvaničenje veze sa Mijonom, pa i ovo na novo. Ili možda za početak da on vidi sam sa sobom što bi on. Jer ja mislim da je to problem najveći ovdje. Ne vjerujem da je toliko problem bilo šta drugo. Koliko je problem on sam sa sobom, jer vidimo da je u problemu. Joj, kuku, eliti, stvarno havarija. Idemo na sljedeći naslov. Ajmo. Ovo niko nije znao, Bojana otkrila da je birajući između sestara i devojke okrenula leđa upravo njima, pa izronila more suza. Da vidimo šta se ovdje dešavalo. Znamo da su i njih dve ozvaničile svoju vezu. Ja ne znam šta se dešava sa tom devojkom napolju i kako je ona. Da li me ti razumeš? Ja se sve vreme suzdržavam da ne puknem. Ne mogu da radim na silu neke stvari. Kontam da si klinka, ali nisi retardirana. Ja sa sestrama svojim ne pričam zbog toga. Bila sam između sestara i nje. Birala sam nju. Ta devojka je bila moja porodica, ne krivim tebe, nego sebe, zaplakala je Bojana. Što se tiče Bojane, od početka nekako, pa teške priče.
priče, mislim, iskreno. Tešan neki život, nevezano za sve, a ima dosta taj neki stav i stvarno se ne boji, ne izgleda kao da se boji nekoga pretjerano unutra, ali teška priča, stvarno, mislim, ljudski je teška priča. Jeste, mislim da je svaku normalnu osobu potreslo sve ono što je iznala ona još na samom početku i da to nije ni malo lako. Mislim da to nju jeste ojačalo, ali opet, evo i sada ovdje imamo primjer gdje se između nje bore te dve osobe, da ona negdje žali za tim što je ostavila nekog napolju i da sada ne zna zapravo šta se i dešava s tom osobom i da je možda boli što je ispala loša prema nekome. Tako da, ne znam što će biti do kraja. U nekim situacijama mi deluje prilično labilno i ona, iako se trudi da uvijek bude tako otresita i da nametne i svoj stav i da se posveđi sa pola kuće, to je nije problem. A opet imamo Anđelu koja jeste onako i mlada i tu trčkara stalno oko nje, želi da je privuče pažnju, ali ja bih rekla da je ipak Bojana negdje iskrenija u emociji. Pa da, zato možda, baš zato što je takva, što je spremila se posvađa i sve to govori o njoj, da se ona vodi u životu prema emocijama. Ja. A znači mislimo da je Anđela ipak malo taktički u cijelu ovoj priči. Pa, prvi je reality, opet kažem, mlada je, želi da privuče pažnju, želi da opstane u realityju, možda i gleda na Bojanu kao na, eto, da kažem, neku kartu za opstanak. Ne znam, ne bih da sudim ovako na pamet, ali kažem, prosto ne deluje mi previše zagrejano, već više onako da voli da je bocna s vremena na vreme i da prosto zna da je tu. Naravno, svakom od nas prija pažnja. Ja sam htjela baš apropo toga da te pitam, sad ste mi poremetile moj način razmišljanja, ali ajde da iznesemo i ovaj. Ona ima neku devojku, sada žali što je povredila, ali si ušla već u jedan odnos. Pa zar sad ne povređiš i tu drugu osobu? Znači ti si povredila dve osobe. E, ali su unutra. Drugačije je. Ne možemo posmatrati to tako. Jer da si ti napolju i da ti imaš taj moment, onda se stvarno zapitaš zašto nekome to radiš. Ti si unutra, oni su povučeni mnogim stvarima, njima je bliskost potrebna. To jeste. Ona se samo izgubila. Ja mislim se Bojana izgubila samo. Moguće, ali kako možeš da izjaviš da nemaš emocije prema nekome, a da stupiš u vezu sa njom i da imaš i javne poljubce i sve? Kako je to moguće? A bežiš od emocija? Kakve su to veze? A mislim, o čemu pričaš, ono, iskreno? Bukvalno, samo i sebi si postavila pravo pitanje. Kakve su to veze? Koja je to veza opstala, osim stvarno neke za koje smo znali da će da opstane? I ti što nam inače predstavljaju u reality uvijek njihovu vezu kao neku famu, to je uvijek najveća glupozvila. Evo, kao što je za Matoru i Anitu bilo, pa evo vidi kako to ispade na kraj. Ova plakala za Matorom kad je ono bilo ispadanje, rekao bi čovjek Anita se slomio oko nje. Da bi na kraj saznali da riba na dan svadbe haos čini sa drugom ribom. Znaš, ljudi mogu da ti pričaju do prekjutra neke stvari, ali ako ti pokažu, kako ti pokažu, to i za reality i za život. Ja mislim da nema druge priče. Od riječi nemamo ništa. Nemamo. Jeste, i mislim da... Imali smo ovdje kod Anite i dela, pa evo. Evo, pa evo vidiš da napravi, bukvalno. Da, u mnogo me Anđela i podsjeća mene na Anite. I meni isto, mnogo. Vrlo su slične, mislim, po to pitanje, a mislim da su i po godinama tu. I mene isto, mnogo, pravo. Iako smo primijetili smo za ovih par godina, osim eto kad su Matora i Sanja bila u pitanju, pošto to je isto bilo onako ludo, skroz, u svim mogućim frontovima. Primijetila sam da kad su ulazile u veze sa ženama, eto, u slučaju s Matorom, pa se sad pojavila Bojana, uvijek je na kraju nekako ispalo da je to bila neka igra samo. Ne znam da li ste to primijetila. Da, s tim što opet Sanjina i Matorina veza je opet bila i duža i ozbiljnija. Da, to je bilo ozbiljno. I nekako njih dve su opet izgledale i pred kamerama i van njih mnogo staloženije. Prosto videlo se da je to neka zrela ljubav. Osjećalo se da je ljubav. Svakako i neđe su oni napolju nastavile, trajalo je to, boga mi dosta je to trajalo, da su njih dvije bile zajedno i nešto mi se čini ponekad, makar u Matorinom slučaju, pošto ipak Sanja naša koleginica, pa prosto biram da ne pričam o našoj koleginici, nije sve jedno kad se spomene Matori i Sanja, nije sve jedno, nebitno hoće li se to dešavati ili ne, ali hoću samo da kažem da ispade na kraju što se Matore tiče da ove sve posle Sanje koje su bile da stvarno nisu bile s njom stvarno. Da, s tim što se tiče Matore, generalno kod nje postoji, ja bih rekla, taj moment da ona dosta sebe daje. Da, nema filter, da, uopšte. Da je, s druge strane, opet i ona ume da burno odreaguje, da možda kaže nešto što ne misli,
A da je taj odnos sa Sanjom zapravo bio negdje to što kažem najstabilniji, najzreliji. Vidjela se njih gdje stvarno uživaju u ljubavi. E sad, dobro, to ne došao kraj, ali opet postala nešto. Mislim da niko nikoga tu nije prevario. Da jednostavno su se razišle u nekim koliko toliko okej odnosima. Ali da matoru i dalje boli kada se spomene Sanja, to je činjenica. To je činjenica. Ali si u pravu, Lana, to što si rekla. Odlično pitanje kakve veze i mislim da ste vi gledaoci upravo ti koji najbolje zajedno sa produkcijom i ostalima možete da donesete sud šta je zapravo pravo, šta nije, a naravno pred nama je još jedan ozbiljen put elite kad će se zvala svašta nešto otkriti. Svašta. A mi ćemo prije toga otići na kratke reklame i brzo se vraćamo da završimo današnju ovu divnu emisiju. Poslanje, dobar dan za danas. E, stvarno, uz Olgin, ono, prijatnu, jako energiju smo zajedno prošle. Sve što se dešava, dešava se toliko od toga da zapravo nemamo dovoljno vremena. I mi smo sve stigle i sad sam ušla na reklamama brzo da vidim šta se još dešava. Vidite na Pink RS, isto se svašta izdešava. Sad sam kao Milan. Gori Balkan! Svi na Pink RS. Zahvalit ćemo se Olgi. Ja mislim da smo danas baš bilo onako simpatični. Kao što smo najavili. Kao što smo najavili, što gledaocima, definitivno smo mogli da vam prenesemo preko ekrana naše raspoloženje. Jer kako drugačije želimo da vas šaljemo u ovaj petak. Petak, dan za metak. Jao, mama, petak je. Idite, neđe da se raznesete, šalim se. Idite da uživate u duhovi praznika. Nađite se vama, dragim ljudima. I kao što smo s našim glumcima pričali nas, idite u neku dobru energiju. A tamo gdje vam energija nije dobro, gdje vam je neprijatno, idite odatle kući. Olga, hvala ti što ste bila. Hvala vam što ste me ugostile i vidimo se narednog puta. Vidimo se uskoro, nadam se. Vidimo uskoro, znate, Srbija danas, Pink RS, Red, tako je, gledate Anđu u vikendu, Nered, mi se družimo od ponedeljka, Candy, Banda, Filip, Lana i kogod tu još se umeša u našu malu divnu porodicu. Hvala što ste bili sa nama, vidimo se, veliki poljubac. I naravno, gledamo prilog Candy Panda u Bajnoj Bašti. Uiii!